Ćao, dobrodošli još jedno čumuranje. Kao što ste navikli, sa mnom na samom početku je moja draga Sandra ponovo. Ćao, Sandra. Ćao, Zoki. Evo, da pozdravimo i gledalce ovog puta. Mogli bi da se sećamo, ne samo noći. I da mi se zahvalimo što nas prate i što nas šeruju i što se pojavljuju novi gledalci i tako. Pa, to je lepo je krenuo ovaj naš kanal s obzirom da smo relativno još uvijek u kratkom periodu, lepo se razvija. Jeste, jeste, odlično, odlično je praćen i zainteresovani su ljudi, vidim da su im, u stvari, značajne su teme, bitne su za, da kažem, kulturu življenja, svakodnevnice, nema ih mnogo na našim medijima, tako da ljudi koriste i ove alternativne ove, kanale kako bi pogledali nešto isto pametno. Pa jeste, dosta, u komentarima imam baš dosta tih ljudi koji pišu ovako emisije je falila u smislu gosti u raznovrsnosti za početak i ovog što mi radimo s adresom. Pa da, kao i sam znaš, koncipirana je da uvežemo sve moguće i delatnosti i privredu i umetnost i kulturu i modu i film i tu socijalnu inkluziju koja je jako važna, kako je uključiti kroz život i kako je, mislim, involvirati, odnosno uključiti u društvene tokove neprimetno, ovaj, a da opet se ljudi osjećaju da pripadaju društvu u kome se nalaze i da nemaju poteškoće uopšte u svakodnevnom životu, mislim, i sam znaš, i pored žena koje mi osnažujemo i pratimo, tu su i dajemo podršku i uopšte ženama ne samo koje su nezaposlene, nego koje su i pretrpele i nasilje iz različitih pobuda. Tu su i, da kažem, i osuđenici, i deca sa posebnim, odnosno deca sa autizmom. Različiti kontekst, manjine, romkinje, sve smo, sve smo umrežili. Sve smo uvezali, da, onako, baš je, ovaj, da se ne hvalimo, drugi će nas hvaliti, ali smatramo da je ovaj, značajna emisija i važna je ne samo za ovaj naš program, nego uopšte i za širu javnost koja ovaj, ima nešto da pogleda i drugačije. Da, ima da pogleda, ima i da pomogne. Ima ljudi koji žele da pomognu i opet da još jedno da se zahvalimo, zato što je stvarno odaziv ljudi za jako kratko vreme. Baš evo malo pre, prema što počeli s njima, jedna gospođa nam je donela garderobu ovde za naše korisnice. Tako da krećemo polako da nešto prodrmavamo stvari. Ovo je odlično, a sad kad si se već čisto da se nadovežem, da pozovemo znači sve naše i gledaoce, modne kuće, kreatore, dizajnere i uopšte pojedince, da kažem i privrednike, državne naravno institucije, lokalne institucije, donatore i generalno svi koji imaju neka poslovna odela ili možda mogu da budu malo i casual odela, nisu nikada obučena, nalaze se u ormanu ili su možda samo jednom korišćena, da dođu u Dress for Success i da nam poklone, odnosno da doniraju, jer mi to dajemo našim korisnicima, poklanjamo ih, poklanjamo im da imaju da se obuku, kada pronađu posao, kada prođu kroz naš program, tako da je onako jedan cirkular, opet se vraćamo. Lepo se vrti. Lepo se vrti. A danas smo odlučili da gledaćemo, pustimo jedan filmčić, video, tako? Da, nećemo mnogo da pričamo. Pa, hajde, onda ti lepo ispričaj o tom filmu. O čemu se zapravo radi? Pa, film je zapravo promotivni film s početka organizacije Dress for Success. Predstavili smo jednu našu korisnicu koja je... Film je upečatljiv, tako da ne bih mnogo pričala o njemu. Znači, proces jedne naše korisnice, kako prolazi kroz program od početka, kada uđe u organizaciju, kako ona izgleda, kako se nosi i kako se posle, i kako se osjeća. Da na kraju, u suštini, svi ovi naši programi služe za podizanje samopouzdanja jedne žene i korisnice naših programa. Tako da velika razlika se vidi od početka, naročito kad prođu program od 3 meseca, tako da taj film predstavlja, hteli smo na početku, nismo znali na koji način, pa nam je to bio dobar početak kako na ovaj video... Da, dokumentarni, da, dokumentarni film, da, dokumentarni. Da kažemo da nije gdje smišlja, nego da prosto kako se dešavalo, tako se snimalo. Jeste, jeste, da, dokumentarni je onako upečatljiv, je, tako da eto, prosto ćete videti gledaoci neki naš prikaz stvari i vidjet ću u stvari film jedne korisnice koja onako se izjašnjava na način kako se osjeća,
kako doživljava stvarnost današnji, da kažem, život i kako se posle toga nosi. Sjajno, ja sam gledao taj film i stvarno je sjajan, mislim da će film sam za sebe više reći nego što ti i ja sad ovde pričamo, ovaj, da će baš pokazati upravo to što radimo. U stvari, tu se najbolje vidi rezultat svega toga, tog programa, je li tako? A, jesu, naravno. Mislim, imat ćemo mi, posle će kasnije gledalci videti još one filmove, naravno, koji smo snimili kroz one naše programe, kad vide grupu žena koje prolaze sve to od početka do kraja. A htjela bih ja tebe sad nešto da pitam, koji ti je sledeći gost? Sledeći gost je isto, ja stalno dovodim moje, to sam rekao još u prvoj emisiji, da ćemo stalno biti moj prijatelj među gostima, pošto ja volim da se družim sa lepim, pametnim, inteligentnim ljudima, još ako su talentovani, kao što moj naredni gost Nemanja Vojnović, fotograf, jeste, plus je i human i bavi se još jednom stvari pored tog posla, koje je isto za opšte dobro, odnosno radi za jednu organizaciju koja se bavi seksualno prenesivim bolestima, tako da Nemanja sad ime posle filma koju vidite će svašta nešto da vam lepo ispriča o fotografiji, tome što on radi i o organizaciji za koju radi ovako humano, širi prosto znanje jedno koje je malo zapostavljeno i ta tema. Odlično, mislim, ja prosto se radujem što nekako u ovim našim emisijama imamo onako iz emisije u emisiji širi spektar uopšte ovaj, edukativnog tipa ne samo promotivnog, u smislu promotivnog, nego načina osvješćivanja ove naše, da kažem, populacije gledalaca koji imaju mnogo što i da čuju, a i pozivamo vas i da kažete nešto. Zašto da ne? Da, pa slobodno ostavite komentari ili ako neko želite da vidite posebno. Da predložite nešto. Da, slobodno. Sandra, hvala ti puno, hajde da pogledamo film, pa dok traje film, Nemanja će sesti na tvoje mesto. Kaži, hvala. Ja sam Milena Gojković, imam 50 godina. Magistar sam informatike. Ovde sam jer hoću da uspem. Stalno se nešto pitam šta sad da uradim, a da uspem. Kako to da pokažem da drugima šta ja hoću i da je to dobro i da ja mogu da budem prepoznata i da ja mogu da pomognem njima, da pomognem sebi, da dam maksimum. Kako da njih nateram da oni vide šta ja znam i da je to dobro? Malo sam ušuškana u zadnje vreme bila i morila sam se od odmora. Htela bih sad malo dinamike. Htela bih da pokažem svoj puni sjaj, svoje znanje, umeće. Odlučila sam. Hoću bolje da živim. Hoću da dam maksimum svega. I profesije, i života. I smeha, i ljubavi, radosti. Hoću da živim život punim plućima. Znaš, hoću bolji život. Hoću bolje da budem plaćena. Hoću da imam novca, neću da grcam. U godinama sam kada to trebam sve lepo da stavim ispred sebe i da uživam u plodovima svog rada. Zašto to ne mogu? Zašto mi se to ne da? Hoću, želim, mogu. I znam da ću da uspijem. Hoću da pokažem koliko mogu i koliko znam. I u tome ću uspjeti. Majka troje ženske dece i baka, visoko obrazovana, nikada do sada mi nije pružena šansa da na pravi način ispoljim sve svoje profesionalne i poslovne kapacitete. Ostala sam na granici neispunjenosti i nezadovoljstva. Kada se u meni desio prelomni životni trenutak, pomislila sam da više niko na mene ne misli. I baš tada se otvaraju vrata. To je organizacija obučena za uspjeh, u kojoj sam obezbedila svoje prvo poslovno odelo, dobila alate i podigla samopouzdanje, neophodno za dalje poslovno i profesionalno usavršavanje i napredovanje u poslu, gde nameravam da postignem zavidne rezultate u karijeri i razvijem potencijale. Jer tek sada sam spremna i imam snage za to.
da se bavim sobom i budem sigurna u sebe uz pomoć Dress for Success. I baš tu sam ugledala da nisam sama u svojim razmišljanjima i da zaista mogu da doprinesem socijalno-društvenom ulogom koju sam do sada ispunjavala, ali ne i sopstvenog razvoja. I da zaista nisam sama, jer sam uvidela da ima mnogo žena sličnih meni i još u lošijem položaju. Biti žena u Srbiji znači imati ograničen pristup tržištu rada. U većini ste nezaposlenog radno sposobnog stanovništva. Niska plaćenost i nesigurnost posla. Nepovoljne pregovaračke pozicije. Niste donosioci odluka. Suočavaš se sa stereotipnim ulogama prilikom zapošljavanja. Otpuštanjem kada ste u drugom stanju. Žene na marginama u totalno nepovoljnom položaju i neprihvaćene od strane društva. Medijska slika žene je i dalje stereotipna u Srbiji. Šta sam dobila? Psihološku i pravnu podršku, osnaživanje, edukaciju, motivacionu podršku u sticanju samopouzdanja, prekvalifikaciju, treninge za pomoć u sticanju i održavanju radnog mesta, pružanje podrške u vidu poslovnog oblačenja, finansijsku pismenost, pristup privrednom sektoru, poboljšanje komunikacionih veština, mentorstvo, ulaganje u lične potencijale, znanja i veštine, razvijanje samopouzdanja, svest o karakteristikama pojedinih životnih situacija, pristup tržištu rada, upoznavanje sopstvene spremnosti i slabosti, jačanje pozitivnog životnog shvatanja i promjena na bolje, obuka sa kodom poslovnog oblačenja i stila. To je u potpunosti ono za čim tragaju sve žene, jer nisu sve spremne da se nose same. Uz podršku je mnogo lakše biti žena. Prethodno najavio se nama danas Nemanja Vojnović, moj drug fotograf i aktivista. Ćao Nemanja, kako si? Zdravo, evo, divno, mnogo ti hvala, baš sam čuo tvoju najavu i prijatno sam iznenađen, kako si to lepo sve to upakovao. Ovim putem stvarno želim da pozdravim našu Žanu Dragu, ja moram nju da pomenem i sada. Kod nje u emisiji kada sam bio, koja je jako dobro prošla i jako lepo smo pričali, sam naravno morao da pomenem i tebe i kao sve što se dešavalo, kako smo se to upoznali, kako smo sve radili, tako da hvala tebi na pozivu i na tome što sam ja danas ovde. Nema na čemu, hvala tebi na pozivu kad si radio kampanju za borbu protiv AIDS-a. Baš sam teo da kažem, kad sam se dogovorio da ćeš doći, baš sam malo teo da pričam i o tome, pored toga šta radiš, da ćemo sve proći, koliko je bitno taj neki humanitarni rad u svetu mode i druženje i da dok nas sve to dovodi, koliko pomeramo kroz modu, umetnost, te neke granice i upoznavanje, da nismo mi samo iz mode neki koji rade sa skupim stvarima i lepim manekinkama, nego da radimo još i ovako sa strane nešto humano. Mislim, ljudi imaju, primetio sam kao mnogo nekih ljudi ima dosta predrasuda u smislu po pitanju mog posla, ako ti si fotograf, ti sve to dobijaš, tebi sve oni šalju, tebi da kao, pa dobro, nije to kao stvarno nešto i ne dobijaš. Nije da ne dobijamo, da. Dobiješ ti nešto, ali kao li sad u to ne znam ni ja u kakvoj meri. Što se tiče pomeranja granica, mislim da je jako važno u svakom poslu da se granice pomeraju, šta god da neko radi. Najgore je kada neko uđe u neku rutinu. I ja kao sam fotograf zaista ne želim da ostanem na istom nivou na kom sam bio prošle godine. Svaki put želim da budem sve bolji i bolji i da uvek pomeram te granice. Moj život bi bio potpuno prazan ukoliko bih ja imao jedno zanimanje. Isto ja. Mislim, ja volim da naglasim, ja sam dupla škorpija u horoskopu, sa mesecom u biku.
kao, da kaže. Znaš, onda, znaš, ja to nekako naglašao, znaš, da se to čuje. I ja ne mogu da zamislim da je moj život jedan poziv, jedan posao. Prosto ne mogu. Ja moram da budem uključen u više stvari, tako da evo prilika da čujem čime se sve i organizacija bavi i kako pomažete tim ženama i sjajna stvar za tu donaciju tih nekih starih ili ne starih, možda novih nenošenih odela koji će zaista ljudima da pomognu. Znači, primetio sam da to je prvo i to jako skupo, ljudi nemaju novca da kupe neke dobre košulje. Pogotovo te osetljive teme, odnosno osetljive grupe žena kojima se mi bavimo, one zaista nemaju. Zaista, i onda bar njima jedan sako, jedan kostim, jedno odelo, suknja, pantalone, znači jako puno, ali ona uz jednu pristojnu, jeftinu majicu, ako ima jedan dobar sako ili bluzu, njima je to pola posla. Da li si ti to mene opisao sad? Ne. Uz jednu pristojnu, jeftinu. Apsolutno, ja smatram kao da treba pronaći inače majicu koja ti se dopada, kako ti stoji, i onda samo menjati sakoja, ja kao imam 4-5 sakoja, kao tako to menjam. Ali dobro, ne treba, pričali smo i o državnoj modi sa Anom Trošić Trajković u današnje vreme. Ana omiljena, da, ja jako volim. Kupovine svega i svačega, možemo jako dobro izgledati sa nekim možda jeftinim stvarima ili neku stvar koja je basic, može to što ti sad kažeš kao jednu crnu majicu možda nosiš na 20 sako i izgleda drugačije, ali možeš i bez sako. Apsolutno. Tako da sve je to imanje stila u stvari. Mislim da je najvažnija stvar zapravo imati stil, ali dobro, to sad kao neko manjka, nekom ne, neko se nauči, neko nikada, ali eto, Bože moj, Ana jako dobro radi, to mi se jako sviđa. Sad što se tiče tog nekog mog drugog poziva, pored fotografije kojom se bavim, mislim da je zaista važno da se ljudima podigne svest na to da postoje određene, pre svega, grupacije ljudi. Kao u Srbiji postoje jedna kritična grupa ljudi, to su muškarci koji imaju seks sa muškarcima, koji su u povećenom riziku dobijanja nekih polno prenosivih infekcija. I to ljudi moraju da znaju. Ti muškarci mogu da budu i nečiji muževi. Mislim, ti muškarci mogu da budu i straight. Nije važno ko, znači jako je bitno da neko zna šta da radi u nekoj situaciji. Jako je bitno, zato mi imamo tu neku samu kampanju, koja znači vratiti u fokus HIV i virusne hepatitise, znači je jedna samo od kampanja. Pa jeste, ali o tom se ošte ne pričamo. Baš kad smo se i upoznali, ova tvoja kampanja je prošla, bila odlična. Jer dobar odaziv ljudi, vrlo cool ljudi koji svestrani, mislim, iz raznih sfera. Iz raznih sfera, jeste. Javnog ili neki možda i nisu iz javnog života, ne sjeću se sad tačno, ja sam otišao, ali kad sam bio, sreo sam par dosta zanimljivih ljudi, uopšte ljudi s kojima radiš. I ti kao fotografi, ovi koji su tvoji tamo bili pomoćnici, asistenti, sve ti pomagali. Divno, da. Pošto ja imam taj neki imperativ u sebi i onda kao, ti moraš to, to mora da bude tako. Jer kao, jako volim kada se nešto tako organizuje što ima jako veliku poruku i možemo da zaista na taj način utičemo na nečije mišljenje. Pozitivno da utičemo na nečije mišljenje, da će neko zaista shvati gde se nalazi, da je ovo ipak 2021. Nije ni važno koja godina, da se kao nebačno 21. vek, nije bitno, kao medicina je toliko napredovala da osobe koje imaju HIV i piju terapiju mogu da imaju decu, mislim, tačka, prirodnim putem. I kao nema više dalje, znači, ako neko dobije HIV neće umreti, nego može da ima... Da smo malo pričali dok smo ispred bili. I kao, ja mislim da je to jedna jako važna poruka, sad kao radiš, šta nekom da kažem, kako da objasnim? Ljudi, testirajte se, ključna stvar je da se ljudi testiraju, Potent centar postoji u Beogradu, Nišu i Kragujevcu. Mi smo tamo vrlo često, imamo neke naše termine kada smo tamo, ljudi uvek mogu kod nas da dođu i se testiraju i na HIV, sifilis, hepatitis C, zaista smatram da je to jako važno. Ne, nije sad samo HIV, mislim, na primjer, ovo sad se pomenuo sifilis. Tako je. Ljudi misle da je to neka bolest koja je bila u 15. veku, a kao pritom ljudi se zaražuju i danas. I te kako. Zorane, ono što je najgore od svega, što je to kao, mislim, mi od te fotografije mode nekako ja se... Džaba kad je ovo nekako u meni, jer to humanitarno je možda jače od mene, od svega ostalog. Meni je uglavnom, ja sam preživeo sifilis u nekom jako teškom obliku, to imamo sve kod Žane, cela emisija o tome, koja je onako jako gledana i dosta ljudi se iz inostranstva javili koji je želao da sazna neke odgovore ovako lično od mene, od nekog iskustva. Zato što to je ono što smo pričali, ne priča se ništa, nema prosto te teme toga u medijima, na televiziji, po emisijama, nigde i onda ljudi ni ne znaju osnove neke, a kamoli nešto ono... Ne može da ima tema zato što to ne pogađa širu narodnu masu. To kada bi pogađalo širu narodnu masu u toj nekoj velikoj meri i razmeri, to bi dobilo
svojih 5 minuta na televiziji. Ovako je to onako malo zapostavljeno. Najgore od svega što kao, nažalost, još uvek se dešava da se ljudi dijagnostikuju jako kasno. Evo sada za vreme korone, ja sam baš gledao jedan webinar gde je doktorka Dubravka Selimović, koji je inače gost kod nas u emisijama koje mi imamo, imamo Potent Arhiv, jednu emisiju na YouTube kanalu, rekla kako su ljudi otkriveni u kasnom stadijumu AIDS-a, imali su i koronu i oni su umrli. Mislim, hoću da kažem da se to dešava i evo ove 2021. godine, znači ljudi samo prosto nemaju ta znanja. I to je jako važno da se to što više o tome priča, da kao, da nije samo HIV, mislim, ima tu kao gomila stvari, prosto da ljudi znaju kome da se obrate. Što je onako, sad, šta hoću da kažem tim? Imamo sad još jedan opet problem, ono, kao, svega, paradoks svega, je to da kao imaš u Srbiji malo infektologa, i da ti infektolozi koji rade s HIV pozitivnim ljudima, koji su zaradili na svojoj terapiji, rade u COVID bolnicama. I ljudi već godinu i po dana, godinu dana nisu mogli da odrade svoje redovne kontrole. Da odu da se posavjetuju sa lekarom. Ti ko zna šta je moglo sa nekim ljudima da se desi? Možda su neki ljudi mogli da razviju neki karcinom, ne znaš koliko ljudi preležalo COVID, ne znaš ko je živ, ko je mrtav, to doduše možda neki znaju, ali svašta se desilo, ljudi prosto nisu. Tako da i to je jedna od stvari u našoj kampanji koju ćemo da radimo. Da, to je sjajno isto, mislim, prvo da se ta svest probudi. A recimo još nešto sad o tim novim terapijama koje imaju, ja mislim, već znam kad si bio kod mene u modnom magazinu kad se vodio, mi smo pričali o tome, ali mislim da nije loše da sve to ponovimo, jer imaju, za neke od tih gomila ljudi nije ni čulo to kao pilula, jutro posle, dosta ljudi da ni ne zna to postoji, pogotovo možda ovde po Beogradu da, ali možda u unutrašnjosti nije, verujem da ne zna. Mislim, jako je važno, eto i to da prosto da znaju, imamo prvo, kao da kažemo, eto dve terapije, PrEP i PEP. Mnogi su čuli za PrEP i mnogi otprilike znaju što to znači preventiva. Ključ svega jeste raditi na prevenciji bilo čega. U ovom slučaju jednog virusa koji potpuno može da se zaustavi ukoliko dovoljno se radi na prevenciji i ljudi koriste tu terapiju. Ono što je, recimo, vakcina za COVID doprinjela jeste da se napravi vakcina i za HIV koja je sad u nekim fazama istraživanjima, koja će biti onako sjajna da daješ HIV negativnim ljudima koji će to moći da uzmu i da, recimo, budu zaštićeni, ne znam, sad lupam 6 mjeseci godinu dana, pa tako, kao što je sezonski da primeš ono vakcinu za grip, tako bi ovo mogla bude. Znači, to je PrEP. PrEP se kod nas uzima i uz nadzor lekara dobija se recept i dobija se za naredne 3 mjeseca. I on košta. Znači, to je neka cifra od, recimo, 5.500 dinara mjesečno, koja nije toliko pristupačna i dostupna svima. Mislim, da se razumemo, nekim ljudima je 5.500 dinara jako puno, posebno ukoliko moraju svakog meseca da daju, a nalaze se u takvoj, kako da kažem, nalaze se prosto u grupi ljudi koji su pod povećanim rizikom. I imamo, eto, taj prepad, ali imamo rešenje. Pa, ili će da izađu iz rizične grupe, u smislu da se trude da više koriste zaštitu, kondom, da ne rade neke stvari koje bi ih možda još više dovele u rizik, onda će na taj način moći da ne koriste PrEP. Ali ukoliko jesu u tom riziku, PrEP je jedini njihov za sada izlaz. Ono što Potent sada u ovoj kampanji hoće da radi jeste da omogućimo ljudima da besplatno dobijaju PrEP na teret države. Jer o čemu se radi? PrEP bi koštao 5.500 dinara, je li tako? Jedna terapija košta u proseku 60-70 do 100.000 dinara za HIV pozitivnog pacijenta mesečno. Toliko zemlju u Srbiju to košta. Jeftinije ti je da svima daješ besplatno PrEP, koji košta imaš 5.500, nego da daješ da imaš što veći broj ljudi koji su pozitivni i kojima ćeš plaćati terapiju. Što, kao ti kada gledaš tu računicu. Ako dođemo do toga da se u svetu žene zalažu i ljudi se bore da žene imaju pravo na PrEP, pošto samo muškarci imaju, jer su oni u povećanom riziku, mi smo u Srbiji gde to uopšte nije moguće. U Hrvatskoj jeste, to moram da naglasim, i kod njih je to zaista onako besplatno. Tako da taj PrEP je, odnosno ta prevencija sama je veliki korak za ovu zemlju kada bi se do toga došlo, ja se nadam da hoće. Drugo ono pilula za dan posle je PEP, koji je isto jako skup, koji košta mnogo više. Sad zaista neću da ulazim u cifre, ali mnogo košta. Neki ljudi su, nažalost, prinuđeni njega da moraju da kupe. I da li se pozajme, kako urade, ali se snađu i na taj način sebe zaštite od HIV-a. Ja sad mogu da ulazim u dubiozu kako izgleda jedna ćelija, gde se to zakači, kako uđe i kako ovo štiti i šta se tu dešava. Ono što je važno je da ljudi znaju ukoliko imaju rizičan seksualni odnos,
potrebno je najkasnije 72 sata da se jave nama, najbolje bi bilo nama ili eto nekoj ustanovi koja to možda prepozna, ali do sad se pokazalo samo nama kad se jave mogu da dođu do rešenja, jer gde god su se javili u državne institucije, rekli su mi ne znamo ništa o tome i na tome se završilo. Što smatram da veliko neznanje problem, ne krivim zaista te ljude, krivim samo to što nisu dovoljno informisani. Da. Ali i to postoji. Tako da bi bilo lepo da ljudi znaju. Znači, ako imate rizičan seksualni odnos, javite nam se na vreme da nađemo način za vas. Nažalost, i to košta dok ja to... Pa dobro, da, koliko god da košta, da. Može da se, da yes. se spasi većeg problema. Yes. Svakako će yes. više koštati ako se pokupi yes. ova ozbiljnija, ovaj ozbiljni virus pa, malo. Pa da. Tako da, pa lepo, svašta nešto novo ima, tako da, evo, dragi gledalci, svašta ste sad u Nemanje čuli, či zapamtite potenti, potent, možete jesu. Da se javite ako imate neki problem. I hajde sad malo na lepše stvari, da se vratimo na fotografiju i na modu malo. Šta radiš sad? Kao, sada toliko radim, evo kao bukvalno da sam u fazonu kao, Bože, kada ću šta da stignem, kome sam kad šta zakazao, gdje, i kažem drugu, jel možeš molim te mi pogledaš malo ovu natalnu kartu, da vidim kakav me period ovo uhvatio, jer ja kako sam krenuo da počinjem sa zakazivanjem, ja kao, ja ne znam da li ću imati slobodnog vremena uopšte. U suštini radio sam jedan super projekat za jednu sportsku garderobu, to sam radio neke videomaterijale i kao fotke, nije ono kao klasična modna fotografija, ali kako da vam kažem, korona je, radimo sve, mislim, snalazimo se kao, otvorite nam sve mogućnosti da možemo da radimo. Inače se jako radujem nekom fashion weeku, sa Klikom, sa Nešom, našim dragim, Nenad Radojević, nekako baš bih voleo da da i dalje, jer ti si... Hvali sad već taj Fashion Week, malo ovdje, ovaj prošli je bio digitalni, pa kao, ali nije to to. Toliko mi fali, mislim, ti znaš, sad, mislim, tad nismo ni upoznali, jer sam ja radio kao fotograf, ali ti si dolazio tamo na neke invente gde su bile, to je tako divna, ono, kao stvar, kad imaš ti invent, imaš tako... Pa meni je Klik kao druga kuća, jer ja sam bio druga generacija njihovih modela, tako da ja sam drugo radio kao model s njima i onda posto smo nastavili... Da sarađujemo i iza kamere, i ispred kamere. I onda znaš koliko je ta atmosfera tamo lepa. Pored toga što imaš posla i radiš, ja nikad se srećen i ne osjećam nego kad radim baš za Fashion Week i kada radim takvu modnu fotografiju tamo, kada dizajneri se potrude da naprave tako dobre. Naprimjer, ja moram da zaista da naglasim, ali Ana Trošić, ja obožavam kako ona radi. Ja kada revije sve kao to kako ona, žena, neke stvari koje bi eto mnogi ljudi bacili, šta ona toga uradi, sa uživanjem uvek fotografiše. Zaista sa uživanjem. Super su i revije, dobro je koncept revije i divne žene uzimaju sve i bude sjajno. Yes. I uvek je veselo. Tako da, Ana je sjajna. Ana je zaista sjajna, da. I tebi sjajna ta košulja, opet moram da ti kažem nekako, hvala, baš smo se metali. Da. Ovo sam uzeo od Ivana Đolića, isto našeg dizajnera, isto sa jednom fashion weeka kad je napravio jednu sjajnu reviju, tako da sam otkupio pola revije, sam kupio, pola mi je poklonio. On toliko sam kupio da mi postavi i poklonio. Tako da eto, Ivan bi mogao da ima neku novu reviju, nisam nešto vidio skoro da je radio. Ivane, slobodno mi se javi kad budeš imao neku novu reviju, vrlo rado ću nositi tvoje modele i fotkati. Sjajni Ivan. Imam dosta baš dobrih dizajnera. Iz ženskih i muških. Dobro, Vesna Kračanović, ne možemo nju da zaboravimo, zaista sjajno radi i ona je uvek je drugačija. Da. I uvek se trudi da to nekako prikaže na neki drugačiji način. Ja jako volim isto njene modele. Imao sam jedno fotkanje sa Natašom, našom glumicom, gde smo baš dosta njenih ove stvari nosili i naravno Ane Trošić-Trajković. Da. Pa ja sam za Baby Doll isto kad sam sliko za Gloriju sve. Tako da, ja dosta volim te naše dizajnere i uvek smo dobro sarađivali. I kao, nadam da ćemo i kroz ovu muziku, kroz ovu emisiju ćemo ih isto promovisati. To bi bilo lepo, mislim, ja moram da kažem Budislava naša, Geta Design, Jasmina, mislim, ja kažem meni, kao Jasmina, Jasmina, mislim, i Budislava su meni kao, ja ne znam, BFF kao na Fashion Weeku, ja toliko volim njihove energije, toliko volim se sve da radim sa njima, divni su zaista. Jesus. Pa evo, ja da ti poželim puno nekih novih kampanji i da svi nešto još, pored ovih naših humanitarnih stvari, da nam krene i taj Fashion Week i kampanja i moda i da eto, kroz modu edukujemo svet i u krajnjoj liniji taj Fashion Week uvijek ima i te humanitarne momente, da li ono, žene u crvenom, da li za rak dojke, da uvijek imamo, tako da
Ja bih baš volio da ovako nas iz mode predstavimo kao ljudima, kroz, kao neke ljude koji prosto bude svest. Apsolutno, koji se bavi nekim drugim stvarima, i to je eto negde jako važno da evo i ti kroz tvoju kroz tvoju emisiju možeš da prikažeš i neke ljude koji se bavaju ozbiljnijim nekim radom i koji se takođe bavi humanitarnim radom, i da predstavite ovaj humanitarni rad, jer mislim da je to negde zaista jako potrebno u našoj zemlji. To je, mislim, potrebno svuda u svetu, svuda, ali kao kod nas je to zaista, jer kao došli smo do toga da moramo da se oslonimo jedni na druge i mi više nemamo kako. Mislim, ja moram da napomenem, apropo opet organizacije, evo i Potenta, prvo Potent je organizacija koja je imala najviše otkrivenih slučajeva HIV-a u prethodnoj godini, od svih organizacija koje postoje. Nama se, recimo, trećina pacijenata, ukupnih pacijenata koji se leče u Beogradu, javljala redovno za neku vrstu usluge, za bilo šta. Mislim, da li vi shvatate koliko jedna nevladina organizacija, jedna organizacija koja se zaista bavi ljudima, ljudskim životima i ostalim stvarima, ima posla? Posebno u vreme korone. I koliko je to naporno kada ti nemaš kapaciteta i broj ljudi. A svi su ljudi ti koji se bave još nekim poslom par toga, eto kao ja, fotograf. Ja, i ti sve moraš da stigneš i radiš, ali nikada ti nije teško kada znaš da si nekome uspeo da pomogneš i kada si uradio sve što je bilo u tvojoj moći da se taj neko osjeća bolje i da bude dobro. Pa ja se slažem, moramo mi, ko će drugi kad nema ko, pa tu smo mi. Oj, Nemanja, hvala ti puno što si bio naš gost i što si odvojio vreme u ovom tom ludom rasporedu iza nas. I jako mi je drago da si jedan od prvih naših gostiju i stvarno si mi odmah bio ono, Žana, Ana i ti si kao tu treći, odmah si mi bio baš, jako volim, kad si me fotkao za tvoju kampanju, to je trebalo 2 minuta, ja, kad mi si mi pokazao pogled, ja sam rekao, super, gotovo, či odmah smo se skapirali i u tom, jako cenim to kao fotografa i ovo što radiš isto takođe, tako da samo napred guraj i da nas obaveštavaš o novostima sve i u Potentu i u tvom radu, pa ćemo mi sve to propratiti. U mom radu na Instagramu, znači Sky Photography, tamo svako može da nađe svašta nešto, šta ga zanima, pa eto, možda bude i posla nekog onako malo lepšeg. Sve ti je pred nama. Život je pred nama. Hvala ti još jedan put što si bio naš gost. Hvala što ste bili još uz jedno ćumuranje. Pratite nas, gledajte nas, pišite nam komentare koga bi voljeli da gledate, subscribeujte nas. Veliki pozdrav za ekipu koja nam je opremila studio, za naše glavne sponzore Food for Real. Dobijate voucher od 1000 dinara ko se prijavi na moj Instagram profil Zoran Ćumura i mi se opet vidimo za 7 dana.